Dobar dan svima. Dan je još, iako je 6 uveče. Danas spremam posljednje neko jelo zajedničko sa mojom majkom. U stvari ja spremam danas, ona je na polju. Spremam jedno jelo da iznenadim. Ovo je posljednje jelo koje ćemo kuvati ili ću ja kuvati za moju majku u ovom serijalu, pošto danas je nedelja. Ona ide u kuću u četvrtak i ja želim da iznenadim sa nekim jelom. Pravit ću čist file, juneći file. Peću ga na grill tiganju. Idem sad direkt u renu da ubacim moje 3 sveže paprike. Oprao sam paprike. Sad ću da ih ubacim, da ih ispečem, da ih naravno ogulimo posle. Imam ovdje 3 komada junećeg filea. Ovdje imam šaku mente, šaku peršuna, 2 limete. Imam ovdje jedno 100 grama pistaća. Ovo je nar. Imam čašu pirinča i ovaj feta sir, so, biber i ulje nam treba. Znači, istog momenta ubacujem paprike da se ispeku, posle ćemo ih oguliti. To je prvi korak. Kad se ohlade, naravno da ih ogulimo i onda imamo vremena, pistaće ću da tostiram, malo na tiganju da daju aromu. I onda se vraćamo da uradimo ostale stvari korak po korak. File ću peći u grill tiganju, znači bez da dodajem tamo ulje. Znači meso ću da posolim, pobiberim, premažem uljem i na suv tiganj ih stavljamo da ih zapečemo dobro sa obe strane. Znači idemo sad u reru. Ovo stavljam pravo unutra. Stavio sam na maksimum 250, koliko je kod vas rera. Okrenite par puta kad je skroz pečena, vidite da pocrni, kao što znate, sve domaćice znaju. Izvadite, ogulite i nemojte da ispirate papriku. Znači kad je ogulite, sklonite peteljku, sklonite koštice, kožu skinete sa nje. Ni slučajno nemoj da perete papriku, zato što kad je operete, skinete sve te ukuse sa nje. Znači samo je ogulite, očistite i ubacite u neku činiju koju ćete posle začiniti. Ja je začinim sa malo ulja i malo limuna, soka od limuna, malo soli i promešam je dobro. Znači u ovom slučaju ne stavljam sirće, znači više volim da stavim limunov sok i ulje nego da stavim ulje i sirće. Ali je do vas kako volite uradite. Ali slučajno nemoj da perete papriku kad je ispečete, onda skinete sve te benefite. Ništa, idemo da ispečemo ovo pa se vraćamo nazad. Mama, molim. Evo nas ovdje. Ja sam napravio neko moje jelo. Znam da ti ne voliš crveno ovo kad je stek, ali sa ove strane su pečeni, s ove strane ono kao crveno za mene. Bila si s Draganom napolje, ja sam s Natašom iskoristio priliku da ovo spremimo jelo. Da li želiš da probaš, pošto je ovo naše, za ovaj serijal posljednje kuvanje. Ideš kući? Idem kući, Ideš jeste. kući i onda sam ja pokušao da napravim nešto, da te iznenadim. Da neke moje kulinarske sposobnosti. Pa mogu ti reći da ste me baš oba dvoje iznenadili. Dok sam se ja sa unukom šetala, vi ste spremali. Jesmo. Hoćeš da probaš? Pa hoću, probat ću. A ja ću da okrenem ovako. Then this meat is gonna be this red meat is here. You like to eat more this. Okrenut ću meso zato što njih dve ne vole da jedu ovo što je malo roze, a ovo za njih je s ove strane. Da. A ja ću s ove strane. Prijatno. Ajde. Smakalo. Jao, Dalibore, šta je ovdje sve spremljeno? Jao. Ovo je i za oči i za dušu. Jako je lepo, ukusno. Lepo ste dekorisali, servirali. Svaka vam čast. Baš ste me iznenadili. Hvala. Jeste. She said we surprise her. Moj Dado, lepo ti napreduješ sa svojim kuvarskim veštinama. Trudim se. Jako je lepo.
Jako je lepo, Nataša. Jako je lepo, stvarno. Baš ste me iznenadili. Nice colors. Da. Vibrant, eh? Najsko, da, lepe boje. Lepe, kako da ne. I Mama, leto dolazi. Jeste. Ideš u Srbiju, tebi sad sve tamo zeleno. Jeste. Summer is coming, you're going to Serbia. Pa, The summer colors. Or Christmas colors also. Also, ja. ovo je fino, jako fino. Svega. Znači, mada, ovdje ima paprike sam pekao Da, u reri, da. u gulijoj. Pardon. Paprike ne treba prati. Kad ih oguliš i opereš, Da. spereš sav ukus sa njih. Pirinač sam kuvao, znači šolja pirinča, 2 šolje vode, posolio. Kad je pirinač bio gotov, onda sam uzeo, isekao sam ovako jednu veliku šaku, pola mente, pola peršuna. Sjedinio sa pirinčem, pistaće sam u tiganju tostirao da otpuste aromu. I onda sam ispekao ove stekove za nas, pirinač i ovo razvuku na dasku. Isekao sam stekove u krug, poredio ih, između ih stavio papriku, iscepao je rukama stavio. Onda sam od gore bacio sir i pistacije i sir i uzeo sam nar sa kašikom i ovako sam izlupao između prstiju da nar izleti i da padne i da ta neki da ima malo i te slatkoće i ovoga i onoga. Da, i mogu ti reći da su lepi ukusi. Jel? Kad su se sve sad to izmešalo, Sviđa ti se? i sviđa mi se. Hvala. Feel like. It's a good dish. Sviđa mi se, stvarno. Mogu ti reći da nisam ni jela sa ovako, mislim, sa narom. Da, nisam. Jako je lepo. Jako je lepo. Ja sam sad htio ti pokažem moje kulinarske sposobnosti za kraj. Pa mogu ti reći da si me baš iznenadio, ali prijatno. Jel? Jeste, Hvala. prijatno. I svaka ti čast. Hvala ti, mama. I želim ti i u budućem tvom radu još više elana i uspeha. Hvala ti, mama. Da, Hvala, mama. da. Lepo Nataša, lepo ste me iznenadili. Joj, Bože dragi. Dugo sam bila s vama She says she was long here. i spremala si mi i ti You cook for her. jela koja su me oduševila. Spremala si, meni se dopalo. A Daliborovo, nema suza, nemoj da plačeš. Imaš divnog sina, lepo se slažete. Ne, vidi, ja sam stara pa neću da plačem. Biće mi teško što idem kući, što vas ostavljam. Ali nadam se da sam vam pomogla. She says she feel bad because she's going home, Da. but she's hope she helped us. Da. Mogu da im feel ever. Pa to je ljudski i to bi svaka majka i svaki roditelj uradio za svoju decu. Nemoj, moraš biti jaka. Pa ti si Ja ne muško. plačem. Ma, moraš biti jaka. Ne plačem ja, nego hoću da kažem da se odjavimo. Da. Ljudi, da se odjavimo. Znači, mama je malo napravila neku emotivnu situaciju između moje mame i supruge. Ja želim da kažem da ja ću nastaviti da kuvam. Mama će verovatno neka jela u dogovoru smo spremati tamo, u Srbiji. I posle će te videe ovde, pa ćemo mi onda, pokušati da objavimo te njene videe jela koje je napravila tamo. Znači, za sada je to kraj ovog prvog serijala, kuvanja zajedno. Jeste. Pa vidjet ćemo, Bože zdravlja, pa sljedeći put kad opet budemo u mogućnosti da nastavimo ja i mama da kuvamo zajedno. Da. A do tada ću ja kuvati sa svojom suprugom i sa svojim sinom. Tako je. I rekao sam i njoj, gledat ću kao što si ti učila mene. Tako je. I stavila me za sto astal, što bi rekli, Jeste. i pokazivala mi korak po korak, tako ću ja sljedeći neki moje recepte staviti Dragana da sedne ovdje pored mene.
I iako je jako mali, ali ću ja pokušavati da ga učim našoj tradiciji kao što je mene moja majka učila. Tako da ljudi, želimo da se odjavimo iz ovog videa, da nastavimo da jedemo. Jeste. I malo su svi emotivni. I vidimo se nekom drugom prilikom do sljedećeg videa. Šta da vam kažem, ljudi, hvala vam na praćenju, hvala vam na podršci, hvala vam na divnim rečima. I vidimo se u nekom sljedećem videu. Mama? Jeste. Ja isto hoću da se zahvalim svima vama koji nas gledate i koji nas pratite. Da želim vam svu sreću u vašem radu. I prijatno. Hvala mama. Ćao. Molim. Ja. Thank you, hvala. Molim.